Iskreno, najpoznatija kuma Milena Kačavenda gostovala je na Red TV-u i tom prilikom govorila o Ani Ćurčić i Zvezdanu Slavniću. Stvarno su mi dosadni Ani, Zvezdan i ova mala. Ja sve čekam kad će nešto da kaže, ona opet njega smiruje. Ja bih ušla da se raskusuram sa svima njima, rekla je Milena.